Ja da bi spričan sad, čudo nečuveno. Kod nas da te tako selo, svaku živu po nešto. Neko ima najbolje krave, neko ima najbolje svinje, neko ima najbolje ovce, a na dragojle, mnogo lepe kokoške. Mnogo lepe, pa tako kod gibajabe, ono samo tike, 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 tike. One kad se skupio po nje, ono sam grorav. Kada najgor dragosla Mikailo, kupio automobil, pa se rasrčao ni selo, pa izgazi dve kokoške. A mene beše žao dragojle, puzo neko koške, podo kod nje na vratnicu, pa je zovnu. Reko, o, dragojla, kažu, ona meni čujem. Reko, lovo tvoje kokoške. Ona zagleda, zagleda, kaže, nisu stepka, meni su tako pljosnate.